ne da istakne samo tu razliku, nego da bi nekome dar da piše, neko da konstruiše, neko dar pravednosti, da dobro sudi, neko da ima dar podučavanja druge. E sad, bitno je da mi prepoznamo šta u kom čovjeku ima taj dar. I odnosno, čovjek pre svega da spozna te darove koje je dobio i mi da ga podržimo, da, jer on ako mi podržimo njega u tome zašto je on obdaren, on će moći da uzraste.